Organizacija sabora je u toku, jako dobro nam to danas izgleda. Ja moram ovom prilikom da se zahvalim i za sve infrastrukturne radove putevima Srbije i gospodinu Drobnjaku koji su nam izašli u susret i deo regionalnog puta rekonstruisali, sanirali ovaj plato ispred doma gde će biti i svečano otvaranje same manifestacije. Javno preduzeće za izgradnju i gospodin Božidar Vučetić su iz svog dela posla odradili ono što je trebalo. Ja moram da kažem da nam pripreme teku jako dobro, da ćemo biti spremni da 16., 17. i 18. augusta dočekamo desetine hiljada posetilaca koji će doći na prvi sabor violinista Srbije. Kao što znate, i nagrade za takmičare su velike, a i pored toga će biti sva tri dana dosta sadržaja od izložbe domaće radinosti, poljoprivredne mehanizacije, škole violine i tako dalje. Dosta sadržaja, dosta događaja i nadam se da svi koji budu došli u Pranjane na prvi sabor violinista Srbije da će imati pozitivne utiske i da će sa pozitivnim utiscima otići i vratiti se neke naredne godine, jer se nadamo da će ovo postati tradicionalna manifestacija u Srbiji. Ja ću samo par rečenica da kažem da će ovo biti jedno veliko, nećete verovati, srpsko veliko, nećete verovati. Jednostavno, uvek sam to govorio, ovaj sabor ne pripada samo ovom selu, Koštunićima, Pranjanima, Kamenici, Gojnoj Gori, Brezni, Takovu i ovom kraju. On pripada Srbiji. Ja sam ubeđen da je ovo buduća prestonica srpske violine u kojoj će se najbolji majstori na tom instrumentu nadmetati za najveća i prestižna zvanja najboljeg u Srbiji. Dolazi nam veliki broj majstora, veliki broj umetnika na violini, imaćemo veliki broj koncerata i imaćemo blizu 1000 učesnika u samom programu, što je fascinantno za jedan prvi sabor. Procene su nezahvalne, ali ovde se očekuje nekoliko desetina hiljada ljudi u sva tri dana i ja sam pomalo uzbuđen, donekle uplašen, ali verujem u ovu priču i verujem u srpsku violinu, verujem u Pranjane i naravno u Srbiju koja se voli.